auto dođe. 20 kutija bolje. Dođi draga, dvoje po dvoje. Je seri, da pa može i taj LD isto, taj stoje crveni. Samo crveni. Da. Vidite li kako li poštete? Da, ovo sam... Vidi koliko ima ovdje. Ne, ali pođe kako po komadu. Ne, već... Vidi koliko ima, evo. Prvo, kad smo... Evo. Evo, dvoje. Ali mora dugo... Nema, onda stani ja puši kura, Saška, ovdje. Pa ne, nego sam ja i iza nje. Pa nismo, pa ja. A mora dvoje da budu, Saška. Dvoje, šta je problem? Pa nije, ali on je rekao, on će biti, on će da samo sufira, da idu njih dvoje. A on će samo da priče. Šta? Nemam srce više taj. Kupujemo posebno, da, ali zajedno. Da nam date paštete i kako. Jedino kako se uzeli. Šta je ono sad? Nije problem, nego ja znam što je bilo premalo za 12. 12 je šao sad ja. Izvodim ove dve pate dam vas. Sada ček. Nije to nikdo nikad bilo. Nije našto, nešto ne uzmeš da daješ. Nije to našto, nešto ne uzmeš da daješ. Nije to našto, evo, i to stavim kod tebe.